Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu vršimo eksperiment da li možemo motornom testerom da isečemo kola, bret. Da ih presečemo na pola. U stvari, neću baš na pola da ih sečem. Glebe, brisači nemam, bret. Nisam ni finitio. Da vidimo da li možemo da ih presečemo, to je malo da... Prvo ćemo da nacrtamo naš logo, TF logo, na haubu, bret. A onda ćemo šta će radimo. Se zabavamo malo. Nacrtan, lanac je dobar još, sad ću provam da nacrtam onaj znak, ali makakav znak, ne treba to, ne lezi. E, sada provam, pogled, ova farba, brate, gled, koliko je. Nema veze, imam jednu sad bolju ideju, ajde to vamo da vidite šta će bude. Da se kriseko, da se polomio, ne znam. Nema veze, idemo dalje. Može onaj prozor se polomio, neće ga probio oko direktno, ej, motorna testera. Ali ovaj smo potvorili do pola, sad će ga se čeo. Bilo se bio lanac i pao je sad, tako da to je bilo od kraja ovog eksperimenta. Malo smo oštetili auto, bez te kliči po mene. Malo smo oštetili krov, haubu, netrovizor,
to je retrovizor i ovo staklo. Ali ljudi, ja sam mislio da je motorna testera mnogo moćnije. Ali jebih. Ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali, vidimo se u novom klipu. Ćao.